Ustaj! Pa ovo nema nigdje na svetu. Poljubi me, devojke. Imaš mnogo lepe oči, moja bit ćeš ove noći. Mnogo volao bi da pipnem tvoje zdrave lepe sise. Hajmo društvo put pod noge baš sad. Pravici kralj, super špijun, gdje smo mi i sada krećemo. Idemo, idemo, na zadatku tajnom nama baš je zavodno. Idemo, idemo, spasiti svijet za nas je izazov. Idemo, idemo, idemo. Ćao, ja sam Čuko, veseli pas, uvek sam vesel i lajem nas na glas. Volim da se igram, pratim svaki trag, samo mi daj priliku i bit ću ti drag. Klik, klik, smešak, ti kada čuješ. Klik, klik, smešak, kada čuješ. Klik, klik, smešak. O moj dragi Bože. Ja sam gej. Make way for Noddy, Noddy! He toots his horn to say, make way for Noddy, Noddy! Ljubi, ljubi. Selo gori, a baba se češlja. A onda tebi ode glava. Prvo pijem da započne noć, drugo pijem jer nisi više moj. Treću čašu za ljubavi stare, za ljubavi nove, sve čaše nek se slome. Što bre ne spavaš, budalo jedna, imaš li dušu, jel imaš ti srce? Jeli bre, što ne spavaš, jebote pokojan onaj ne znam koji. Kako te nije stid više da me uznemiravaš, jebem ti kuću i prag. Šta radiš? Ništa, evo sidim, čuvam decu. Čuvaš decu? A reci mi da dođem da te malo pojebem. Molim? Da dođem malo da te pojebem. Molim? Da dođem da te malo izjebem, može li? Šta da mi? Da te malo pojebem. Malo ćemo da se kupamo, hoćemo.
えてよその仕組みを